I pozdrav svima, dobrodošli na novi video. Četvrti dan vlogmasa je. Sutra mi je rođendan. Ovaj video će biti šetnja, a sljedeći rođendan. Tako da, kao što vidite, šetam uveče, vidite. Tako da, nadam se da ću uživati u ovom vlogmasu, tako da to je to. Ja malo sad šetam. Ono danas, pošto dolazim od mojih, pa malo tako šetam i to. Inače, lepo vreme i malo hladno, tako da... Ovaj video je da će biti malo kraće, ali sad sam malo duži vlogmas, videli ste, bit će još duži i zanimljiviji. Ja vam spremam jedno iznenađenje, a to mogu da vam kažem, pošto sam rekao ni u prvom, ni u drugom, ni u trećem. Biće kosni Deda Mraza, biće doček nove godine, još nekih možda će biti pravilnih ukrasa. Za sad sam napravio dva, prošle i preprošle videa, tako da ćemo vidjeti. Biće rođendan, dva dela, sad dela će biti bukvalno, kao i prošle godine, znači ništa sam i sve isto, tako da. Tako, samo što će biti malo drugačije što toga tiče, možemo zvati Deda Mraza, nikad se ne zna, polako. Sve ćemo to da radimo polako, tako da. Vidimo se, sutra se vidimo na moj rođendan i tu vam ću vam reći koliko punim godina, tako da vidimo se, ajde pozdrav i čao, vidimo se sutra, čao.